Na ovom potezu u Železničkoj ulici do sada nije bilo bezbednog trotoara. Na jednom delu se nalazio improvizovani betonski sloj, dok je u drugom delu ulice postojala samo utabana zemljana staza. Završene radove na izgradnji trotoara obišli su predstavnici mesne zajednice Stara Pazova, koja je u ovu investiciju uložila 968.000 dinara. Sada smo dobili novi jedan trotoar za potrebe građana koji je bio, opet ponavljam, u lošem stanju i bio je jednostavno opasnost i za građane i prilaz ovome železničkoj stanici. Tako da je ovo bilo baš jedna neophodna investicija radova. Pored izgradnje trotoara u ovoj ulici uloženo je i u čišćenje kišnih kanala, tako da ove zime ovde neće biti blata kao ranijih godina. U narednih nekoliko dana, ukoliko vremenske prilike to dozvole, uradit će se i sanacija staza kod Doma zdravlja u Staroj Pazovi i deo ograde kod predškolske ustanove Poletarac.